Kod Zoltana Kuruncija smo, u njegovom rodnom selu Banatska Topola, na imanju pod pšenicom koju skida i čije je rod plod pune agrotehnike. Uz to napominjem kao važan faktor da je ova pšenica sejana sa horšovim mašinama, a time je u startu obezbeđen rekordan prinos na ljutoj banatskoj crnici od 5 tona po jutru. Ovo je primjer kako od zemlje izvući maksimum, kako se poneti u svakom poslu pod vedrim nebom, kako biti prvi i zadovoljiti ambicije. A kada je Zoltan Kurunci u pitanju, onda sama njegova pojava govori da je pedantan, da je profesionalac, da je čovjek na kojeg se treba ugledati i čije savete je dobro slušati. Što se tiče ove godine, kod nas na našem imanju, ova žetva spada u, da kažem, jednu od rekordnih. Prošla godina mislim da je bila prinosnija. Prošle godine je prosek bio negde oko 9200 kg. Ovde na ovoj parceli sada trenutno žanjemo tu negde između 9 i 9,5 tona po hektaru. U proseku mislim da ćemo biti tu negde na između 8,5 i 9 tona. Da se ostvari taj prinos, a kažete da je ovo treća klasa zemlje, šta treba? Treba dati sve ono što biljka zahteva. Ja ću sad ispričati jednu kratku priču. Jedan moj rođak koji radi ovdje na ovom obližnjem imanju i pitao je svog šefa da li mora toliko đubriva da se baci da bi rodilo. Šef mu je rekao, ti možeš da pojedeš 5 ćevapa, ali sa 10 ćevapa malo se bolje osjećaš, jel da? Tako isto je ova pšenica. Znači, ja ću ispričati ukratko, znači, kako smo mi ovdje odradili ovu godinu. Znači, predusev je bio kukuruz, nekih desetak tona prosječan prinos i mi se držimo, ja i moj brat, znači, držimo se ona dva prohoda što se tiče obrade. Znači, jedan prohod sa razrivačem uz ulaganje veštačkog đubriva i drugi prohod setva. Što se tiče đubrenja, 200 kg mapa, znači zajedno sa obradom, 100 kg uree, predsetveno, znači pošto smo imali jako puno biljnih ostataka, ti biljni ostaci treba da se razlože, jel da, i da bi to malo brže išlo, znači ta urea treba da pomogne i naravno preko zime da ne bi gladovala pšenica i onda smo išli još sa 3 prihrane anom. Tako da sve ukupno ova pšenica je dobila negde oko 185 kg čistog azota. I to je ključ uspeha. Naravno, moramo voditi računa i o zaštiti. Zaštita je ove godine rađena. S obzirom na to da smo mi imali ove godine malo manje padavina tokom proleća, znači, nije bilo toliko uslova za razvoj bolesti, tako da ove godine su dva tretmana bila sasvim dovoljna, fungicidna tretmana i to je ključ uspeha. Koliko je ušteda u odnosu na klasičnu obradu ovo što vi radite, ti i tvoj brat? Gledajte, ja sad mogu da vam kažem tačne podatke iz razloga što ovih dana sam završio doktorsku disertaciju koja je baš na tu temu obrade, znači klasična, konzervacijska i direktna setva. Znači, ušteda je tu negde oko 20 do 25%. Znači, u odnosu, pričamo samo o obradi, znači troškovima obrade. Što znači, tih 25% je ono što ostaje u džepu. Gledano po hektaru pšenice, kolika su ulaganja ovdje sa ovom obradom? Sa ovom obradom, znači, ako ne pričamo o zakupu, s obzirom na to da imamo pšenicu koja je i na našim poljima i na poljima koja su u zakupu, znači tu negde oko 550 evra je ono što je uloženo. Znači, ono što bih posebno da napomenem, ja uvijek računam obradu, znači, kao da plaćam drugima uslugu. Jedino je to ispravno. Znači, tu negde oko 550 evra. Koliko bi cena pšenice trebala da bude sad se na to, jer nadovezujemo se sve priču, nadovezujemo zbog toga da bi imali isplativost gajanja? Pa gledajte, to je jako diskutabilno iz razloga
ko koliko uspe da proizvede. Čujem, slušam priče, proizvodna cena pšenice je tolika. Da, ali zavisi... Koji parametri ulaze? Koji parametri, ulazni parametri tu ulaze da bi mi došli do neke cene proizvodnje. Znači, ono, ja ću reći ono čemu se ja nadam i što mislim da je realno, da bi trebalo biti tu negde oko 17 dinara. Sa ovim prinosima i troškovima koje ja ovde imam, znači ja bi sa cenom od 17 dinara bio i više nego zadovoljan. Tako da, naravno, ja pšenicu nikad ne prodajem u žetvi. Čekam najmanje do septembra, a nekad bude to i duže. Tako da, pšenica je roba sa kojom se ja, da kažem, igram. Pa gledajte, onaj ko proizvede 3-4 tone pšenice po hektaru, taj jednostavno treba da digne ruke od poljoprivrede, ali tu sreće nema. Tu i da je 30 dinara cena, tu zaista nema pomoći. Znači, onaj ko se bavi poljoprivredom, znači kao i u svakom poslu, znači uzmi, radi do perfekcije ili ostavi. Možemo da budemo konkurentni s našim proizvodima, s obzirom da si prošetao čitav svet? Pa što se tiče kvaliteta naših proizvoda, znači tu bez sumnje možemo da pariramo. Evo ovde sa ove njive ide pšenica koja ima hektolitar 81, proteini su između 12,5 i 13,5. Znači što kaže, vrhunska je pšenica, tu nema priče. Jedino gde mi malo zaostajemo, znači u startu, to je ono što oni dobiju subvenciju. Znači, samo ono što dobiju subvencije od države ili od Unije, nebitno od koga, samo da im to ostane pa su oni dobro prošli. Nekim sav trošak, sav prihod ode u troškove pa su dobro prošli. Ja kažem, znači, trudite se, ostvarite što veće prinose, znači što više smanjite troškove i to je ključ uspeha. Ono što smo hteli, to smo i čuli. Čuli smo prave stvari i kad god budemo mogli, koristit ćemo bogato znanje i iskustvo Zoltana Kuruncija, našeg prijatelja koji prinose pšenice u Banatu pomera iz godine u godinu za stepenik više. A kad govorimo o Zoltanu Kurunciju, onda ne smemo da propustimo i da podvučemo da iza uspeha u poljoprivredi familije Kurunci stoji i brat Željko, koji rame uz rame gura evropsku priču u poljoprivredi. Do našeg sledećeg susreta neće proći dugo, jer moramo obići Banatsku Topolu da pokažemo narodu kako to Horš radi posle žetve u pripremi zemljišta za sledeću sezonu.